Ljubavi, vidi koga da vodim. Moj drugaca Gavrić. 10 godina se nismo videli, sretnemo se u Novom Sadu ispred tvog ulaza. Neverovatno. Neverovatno. Drago mi je, ja sam Margita. Poštovanje. E, Margita se dušo. Ja ti vidim tvoj novac. Aca će da nam bude kum. Kupit će nam 2 karte do Amerike, kao svadbeni dar. To ne dolazi u obzir. Mora. Aca će da se naljuti. Aca je uspešan privrednik, njemu to nije ništa, tako Aca? Apsolutno, Margita, insistiram. A vaš novac ćete potrošiti na medenu mesecu. Pa ne znam, hvala. Stvarno ne znam šta da kažem. Ako hoćete da popijete nešto? Ne, žurimo. U stvari, Aca žuri, a ja hoću da donesem stvari iz Beograda. Dođemo zajedno. A ti, eto, možeš da nam spremiš neku lepu večeru. Naravno. Aleksandre, šta volite da jedete? Ribu. Pijani šaran, može. To je moje omiljeno jelo. Branko, ti? Bane? Pijani šaran, može.